94 učenika upisano je u ovoj školskoj godini u prvi razred osnovne škole Vladimir Perić Valter iz Prijepolja, podeljenih u 4 odeljenja, a tu je i 18 učenika u izdvojenom odeljenju Zalog. Deca su već u svojim domovima usvojila sve neophodne mere koje moraju poštovati tokom boravka u školi, a u tome im svesrdno pomaže i učiteljica. Umesto zagrljaja dobili su crvene balone kako bi ovaj prvi dan u školi prošao što lepše i bezbrižnije. Svi nosimo maske, i učiteljica i učenici. Imamo propisno odstojanje, a prvi dan danas evo ćemo se malo družiti, za početak igrati, upoznaćemo se, taj prvi čas će nam biti posvećen merama zaštite od koronavirusa, a zatim ćemo se upoznati sa priborom, udžbenicima, da li su svi spremni za školu, naravno bez igre ništa, družiti se dok ne dođe sljedeća grupa, a onda isto to sa novom grupom. Nove knjige, sveske, rančevi, garderoba, nova učiteljica i drugari. Jednostavno, novo doba u njihovim životima počelo je danas, a radost zbog polaska u školu podelili su i sa nama. Ja se zovem Milutin i lijepo mi u školi. Najviše se radujem zato što ćemo učiti i igrati se i družiti zajedno. Ali ću upoznati učiteljicu i drugare. Radujem se mnogo. I jedva čekam da se družim sa svim drugarima i da učim. Najviše se radujem zato što ću naučiti novo, što ću steći nove drugare. Preostaje nam da im poželimo da svaki dan boravka u školi budu jednako srećni i naravno zdravi, a znanja će sticati onako kako je to kalendarom rada i predviđeno.